И, здravo, svima, dobrodošli u moj novi video. Znači, ovo na početku videa da kažem izvinite što 2 nedelje nije bila videa, ali bila sam ovde kod babe sa bratom, tako da htela sam ono malo da se opustim. E sad, kad sam pomenula brata, on će da bude u ovom videu i radit ćemo brother tag. Da. Znači, ovo je moj brat. Ja sam cool gamer, moram. Zove se Uroš, da, njegov kanal se zove Cool Gamer, snima igrice i to. Hajde da pređemo na glavnu stvar. Znači ovako, ja ću njemu, za one koji ne znam šta je brother tag, ima i sister tag, me tag i to. Znači ja ću njemu postavljati pitanja, 10 pitanja na koje će on meni morati da odgovori. Ali nema nečeg glupog. Pa da. Ja Što je ti ništa nije. spojit ću. I hajde da počnemo. Znači, prvo pitanje će da bude, recimo, koji je tvoj najveći blam? Da, imao si, pričala si mi. A da. Ali nije baš nešto, ali ispričaj. Moj najveći blam u školi ili ovako? Najveći blam, gde god da bio. Moj najveći blam je da sam u školi bio. Kako se zove? Znači, ne znaš. Nemam najveći blam. Okej. Ja nemam najveći On je blam. duša, da toga ni nema. Ne znam se. Znači, dobro, nemaš najveći blam, to je bilo prvo pitanje. Drugo pitanje će biti... Tišina. Drugo pitanje će biti... Kako si ti odlučio da snimaš? I šta su ti na to rekli roditelji? Pa meni su se rodili, su mu rekli dobro i ja sam baš s njim. Ali kako se odlučio, prema kome? Pa, prema svim youtuberima, ali najviše prema blatu. Okej, treće pitanje je koji su ti omiljeni youtuberi? Blood I? Master. Serbian Games BL. I? Bloodmaster. Nikad više. Dobro, znači Marko Kost. Bloodmaster i Serbian i Marko. Meni Marko. Marko. Okej, onda četvrto pitanje. Da, četvrto. Najveća ljubav. Tvoja simpatija. Ne trenutno, nego pre. Ja znam. Šta da kažem? Koja ti je bila bivša simpatija? Ona s kojim sam išao u školu. Najbolji odgovor koji sam nekad čula. Okej, peto pitanje. Kada ti snimaš, kakav je odnos između tvojih prijatelja i Kako tebe? misliš? Pa kada snimate, mislim, da li se često svađate, koliko puta ponavljate video i to? Od 100 Pa, puta. ponavljam ga najviše 2-3 puta, zato što malo Minecraft preživljavanje u dvoje. Teško snimati, nikad nemam pojma Pa šta s tvojim ću. partnerom jeste. Da, sa djećom je mnogo teže Neće on gledati snimati. ovaj video. Da, na kraju ću reklamirati neke, kako da kažem. A Dobro. isto, nikad se ne svađamo, možda nekad hoću da snimim sa Super PvP-om, ali sa njim se uvek svađam. Dobro, Ne nemaš. svađa se, ne svađa se. 100%. Sa ogromnim navodnicima. Okej. Je šesto pitanje, jeste? Koja ti je omiljena hrana? Da li voliš da jedeš? Da. Ne. Ne. Da. Okej, sad prelazimo na sedmo pitanje. Koja Znači, ti ja sad je... ću mi postaviš 5 pitanja. 10 pitanja. Na sedmo pitanje. Šta sam gledala? Da, koja ti je omiljena TV serija i omiljeni crtani? Zapravo TV program i crtani. TV program, Nickelodeon, Meni? omiljeni crtani, čudnove ili raditelji sam Novi ti, roditelji. Omiljena TV serija, ako uopšte gledaš neku TV seriju. Tebi je zahranoram. Ej! Zdrav te bilo, to niste čuli! Ja to samo gledam s babom. Meni je Nije, omiljena. meni su omiljeni su cinđalići. Meni je Andrija i Anđelka. Ako je to Okej. uopšte serija. Nego šta je?
Onda prelazimo na osmo pitanje. Više ponestalo mi je pitanja. Recimo, da li si ikad imao kućnog ljubimca, a da ga nisi imao, kog bi želao da imaš? Imao sam ribicu crnu, zvala se George. Zaboravio je da je nahrani i ostavio pored otvorenog prozora i iskočila je kroz prozor. Nije to, to je moja majka uradila. A baš me briga. Pa je pset. Nije to, nego nije imala dovoljno vode i iskočila napolje. Kad smo je stavili sam kroz prozor. Ono kad smo išli, da ne kaže. Ja ne bi pitao što je ništa. Deveto pitanje. Da li ti uživaš da snimaš na YouTube-u? Još pitaš. Mada ja iskreno više snimam da zabavim ljude, nego zbog suba i toga. Tako mi ćeš se samo u subu. Subovima. Ja samo hoću da se zabavim. Ok, i čekaj da pokažem, i deseto pitanje je mini pauza. I evo, vratili smo se nakon kratke pauze. Znači, deseto pitanje je koja ti je omiljena igrica i koja igrica imaš na telefonu? Na telefonu imam headboard. Wall, Don't Touch Spikes i Minecraft Pocket Edition. A omiljena od tih igrica? Headball. Lažeš me. Ok, znači... I to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. I vidimo se u sljedećem videu. Pišite mi u komentarima ako želite da snimim drugi deo Smoothie Challenge-a. Tako da, to je bilo to od ovog videa. Ćao! I vidimo se u sljedećem. Ćao!